idemo na Tamaru ili dajemo ti neke sportiste, ja mislim, a ti ja kažeš ko bi bio dobar na OnlyFansu. Ko bi mogao da nastavi karijeru, ti sad već rekao nekoga, ali od ponuđenih, više nisam poštar, da vidimo koga bi ti izdvojila. Ajmo, režija, ili. I uopšte javne ličnosti, ne sportisti, izvini. Javne ličnosti. Saša Kovačević. Saša Kovačević. Na Keca, a? Komšija. Komšija. Dobro. Saša Kovačević ili Miloš Biković. Miloš Biković. Zašto misliš? Popularnosti, broj ljudi koje prati ili same zgodnoće? Pa nemam pojma, onako, on mi je više za OnlyFans. On ti je više za OnlyFans? Da. Okej, Miloš Biković, OnlyFans, to bi... Bogdan Bogdanović ili Miloš Biković? Miloš Biković. A znaš ti koliko ima Bogdan, isto Amerika, NBA... Iskreno ti kažem, od kad sam prekinula da se bavim profesionalno tenisom, prekinula sam i da gledam sport, tako da... Ali Bogdanović ima više trojki od... Ma, samo neka on trojči. Ajmo dalje. Miloš Biković. Novak Đoković. Pa Miloš Biković, Novak je više za sport. Šta je više? Sport? Za sport. Aha. Filip Đukić ili Miloš Đukić? Filip Đukić, naravno. Jel to to? Filip Jel da bude pobedio moj Filip? kolega. Pa on je pobjedio, ko će drugi? Filipe, brate, sve se namešta u tom sferu da ti budeš taj. Da. Samo da prekine da ide pobedio. Znači, Filipe, ti si novi naš... On je moj novi kolega. OnlyFanser, tako kaže? OnlyFanseraj. Ti si naš novi OnlyFanseraj. Radi jajator. A koji bi bio subscription za... Za mladog gospodina? Da. 8. Pa, eto tako nešto. Da. Ma i 5 je dosta. Što 5 dosta? Ajde bre, jedeš tu. $5. Ovo kad su viđali neće nijedan dati. To je u stvari.